І де це люди дасть мені на плац. Значить, люди маємо все, видите ово, що маємо. Чи люди, видите, ево га, не знаю, ово є лук, маємо і ово, і ево га кампін. Ево мотика, і оде копамо, і зараз вам покажемо і лук. I malo radimo, evo ga paradajz. Gde ste ljudi, gde ste ljudi? Ćao ljudi. Imam, evo ljudi, ga ljudi, i luk. Ljudi, to li poverio sam. Evo ga i luk. Ljudi, mogu da vam kažem? Nasi... Evo ga, ova igračka, on je čuvan. Mi da, sad odemo na stru. Imamo i tamo i medu. I medu, ga i sad. I sad. I to, to ljudi imamo. Imamo sad. I noževe. I noževe, ako negdje da stanemo u bratu i noga nam se zalijepi, samo uzmaš nož i da. Noga lebeš i niće da odemo. Gled, imamo i ovo. Vidite. Evo nam je pumpa. Evo nam je pumpa, sa njom punimo vodu. Dobro, skloni se. Vidite, vidite što. Ne, ti imamo i radio. Koja je mapa, ima zbog. Dobro. Pokaži ljudima ovu mapu. Evo. Malo, znači, idemo. Ja, evo je naša kuća. Gde je? Dođi. Je ušao? Dođi. Je ušao? Sinđa. Zove se Sinđa naša kuća. Či sad ćete da... Evo sad ću da snim našu kuću. Ali on samo bude na placu, ne bude kod naš kuće. Evo. Evo ga naš... Naša kuća. Koja se zove Sinđa. Evo je. I to je to. Vidi, ušlo je. Uplaši me. Ušlo je kod luk, gde ćeš? Jao. Baba! Gazi na luk. Dole nije na sve. Znači, ljudi, i to je to. Sve sam vam... I evo je pod salata. I evo je, vidite? I ovo je grašak. Ovo su metle. I to je to. Vidjeli ste sve na naš plac i našu i Sinđu i to je to. Ćao ljudi.